И имам изузетно чест и задоволство да се обратим данас. Као што сте веројатно веќе чули, повод нашег данашњег окупљања е една вредна донација од стране Ротари клуба. Наиме, за потребе примарне здравствене заштите, лабораторија добила један савремен хематолошки анализер, високо диференцирани, како кажу, кој ќе омогучити да се основне хематолошки анализе раде и брже и ефикасни и тачни. Осим тога, добили смо и известну количину реагенаса бесплатно за пар месеци рада и исто тако сервисирање. Ја користим прилику да се захвалим членовима Ротари клуба кои су нам ово дали у оквиру акције «Глобално здравје за све зато што бринемо», јер је општи тренд у свету да се тежиште са лечење, односно куративе, премешта на превентиву. Надам се да ћемо добијањем овог апарата унапредити и очувати здравје грађана општине Пирот. И још једном се заиста захвалјујем Ротари клубу.